A za ženu ništa ne pričaš, a? Ma, znam, znam, ništa ne mora da mi kažeš, sve te shvatam. A kako sa tastom? Ma, more, znaš. Vidim, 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 sve vidim ko da gledam, pa to je strašno, pa to je strašno, to ne, neviđeno. A muvaš nešto, muvaš sa strane, a? Pa, ne pričaj, ne pričaj, sad kad se nisam slogirao, šta kažeš? A ne pitaš mene, da li ja možda malo... Čuti, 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 ne pitaj ništa, što manje znaš, manje se sekiraš. A, se slatko ispričao smo po toj.